gledalci, dobroveče. Veliko mi je zadovoljstvo da večeras u Fire on Republici pozdravim jednu od najvećih zvezda naše estradne muzičke scene. Zaista mnogo vaših pisama, mnogo vaših mailova stiglo je na našu adresu. Ko smo mi da se vašim željama usprotivimo? Dame i gospodo, sa nama večeras prelepa Maja Nikolić! Majo, pa evo, jel možemo na ti? Može, naravno. Ipak mi smo vršnjaci. Da. Već dugo si jedna od naših najpopularnijih pevačica, publika te jako voli, karijera uspešna. Da li postoji nešto, neki neostvareni cilj, neki san kome i dalje težiš? Da li za tebe postoji nešto što je bio vrhunac tvoje karijere? Ja sam, što se moje karijere tiče, 2004. pevala na Golden Satellite-u. Na Zlatnom satelitu. Jeste, u Los Angelesu, u hotelu Beverly Hills i dobila Zlatni satelit za pesmu iz filma About a Boy, gde je glavni glumac Hugh Grant. Jeste, gledali smo taj film. Jeste, ja sam izvodila tu pesmu i moja pesma je bila nominovana u konkurenciji te godine sa pesmom Madone, Die Another Day. Audicija je 5 dana trajala, preko nas 1000 je došlo da otpeva tu numeru. Eto, oni su izabrali mene, koja sam to izvela na svoj način, sa dečkom koji je indijanac, sa dugom kosom, svirao je gitaru i mi smo dobili te godine Zlatni satelit. E sad, ja jedino nisam dostigla planetarnu slavu, što mi, veruj, malo znači u odnosu na to da su moji sinovi živi i zdravi, da sam se, Gospodu hvala, vratila u Srbiju. Jeste, evo ja da se prekrstim, jer živeti u Americi, reći ću to svim ljudima i svoj deci koja žele da žive neki američki san, jer sam ja to želala kao klinka, to je apsolutno jedan način ispiranja mozga, to je jedno potpuno asocijalno društvo i ako želiš sebi da upropastiš život, da budeš nesrećan, ok, uspešan i da imaš para, ali ništa sam toga. Ali nije sve uspehu. Mene čini to mi se, nije ispunjalo. Ja nisam bio, ali čini mi se da i pored visokog standarda i svog novca njima fali ono duše. Pa ja ti o tome pričam. Da. Kako si ti rekao, duša je jedna, a... Duša je jedna, ali dojke su dve. Eto. To mi je Zoki rekao, Mi smo pripremili jedan kratak tvoj portret. Naš kolega iz vremenske prognoze o pitanju, Mamlaz Stamenković, koji je inače tvoj veliki fan, pa predlažem da pogledamo. Mamlaze, izvoli. Moja omiljena pevačica već dugi niz godina je Maja Nikolić. Maja Nikolić je naša najbolja i najlepša pevačica. Maja jeste onako sitna, ali najjači otrv je u malim bočicama. Što ne znači da Maju poredim sa bočicom. Maja je počela da peva još kao mala devojčica, tad su je zvali Pčelica Maja. Jedna druga Maja, i to Maja od Džaklijevska, puno joj je pomogla u karijeri. Ko će kome ako ne Maja Maji? I bila jedna od prvih koje su primetili njen vanserijski talenat. Lepa nišlika Maja Nikolić postaje kraljica festivala. Osvaja 20 nagrada, više nego bilo koji drugi izvođač. Mogu tako reći da je prdno pod prozor. Mislim, drugi izvođači. Ako znaju gde je prozor, pa tu da se desi da prolaze. Maja je veliki patriota i u najtežim trenucima, kada su bombe padale na našu zemlju, ona je u inat svetskim moćnicima koji kroje sudbinu malih naroda hrabro pevala. Ne dirajte moju zemlju, ne radite to. Ako pukne ova zemlja, pučiće isto. Ostavite. I, hvala Bogu, nije pukla zemlja. Maja je živog duha, bez dlake na jeziku. Maja uvek kaže ono što misli, duhovita je, elokventna, humana, dobrovoljni je davalac krvi, voli malo decu i penzionere, piletinu više od prasetine, bila je u Americi, ima dečka Nemca, jednom je bila u zatvoru, divna majka, majstor u kuhinji, dama na ulici. Upsaren, mandarin, atropin, amorfin, avinfenaramin, loseprazol, omeprazol, evitol, tokoferol.
I da zaključim što bi mladi rekli, prosto Maja do jaja. I da, umalo da zaboravim, Maja Nikolić peva kao da je luda. Pa evo. Kao da sam luda, mislim da ćeš doći. Kao da sam luda, svesna svojih moći. Ja razumijem kako, kad vidim drugo, prepolno ću se sam. Slatkica, prčka, vi se kako je bila. Maju, ja te volim! Bravo, hvala. Eto, zbog takvih tvojih reči, odnosno reči tvog kolege alter ega, ovaj sam vrlo rado tvoj gost i uvek ću doći. Hvala, Maja. Si originalno, napravio si brand i svaka čast. Hvala tebi i posebno mi je drago što si došla u našu emisiju, jer stvarno dugo godina pratim tvoj rad i sa zadovoljstvom slušam. Zanimljive informacije smo čuli od Stamenkovića, da li je tačno da si bila u zatvoru? Sa 19 godina, prvi menadžer. Droga i... Ne, pa to zaista nikad nisam to sam probala i ne savjetujem nikome. Moj porok jedini je kafa, zaista. Čak alkohol jako retko konzumiram. Isto. Dakle, sa 19 godina putovala u inostranstvo i tadašnji menadžer mi je dao kovertu sa... eto, pozivnim pismom, rekao da je to garancija za moj dolazak i poziv. To je bio moje prvo ružno iskustvo sa pevanjem u inostranstvu. Ja sam zadržana u pritvoru jer nisam imala vizu u pasošu, već samo taj koverac sa tim pismom pozivnim. I prosto je on verovao da ću ja proći, valjda mu je bilo bitnije da uzmem novac nego da brine o meni. I tako, eto, prosto sam, sećam se da me na aerodromu kad sam se vratila, jer sutradan sam bila u pritvoru, to nije baš zatvor, to je pritvor. Dakle, to je pritvor gde te oni zadrže, nije te večeri bio avion. I kada su me vratili nazad na aerodromu, me je čekao pokojni Rođa Rajčević, koga sam zvala prvog kad sam izašla iz zatvora. I izljubio me, došao po mene kolima i nije mi dao da idem kući, nego rekao ti ćeš večeras kod mene, vidim da nisi okej. Okay. Naravno, ja pod stresom. Kako ne? Kako, da. Prvi put u životu to doživljavam, a jako smo se puno družili i pevali zajedno. I onda mi je rekao, da te poljubim, skinula si nevinost, sad si postala prava pevačica. Bravo. Ko nije bio zatvor, taj nije pevačica. Čuli smo isto kolege Stankovića, kraljica festivala, više od 20 nagrada, ti mi reče malo pre 24. 24 prve nagrade. Da li je po tvojim nekim podacima to najviše nagrada koje je zaista neki izvođač osvojio? Da. Sada je vreme, poštovani gledalci, da predstavimo i našeg drugog gosta. On je pop ikona Crne Gore, sve popularniji i u regionu. Svojim originalnim imidžom i neobičnim pesmama za kratko vreme je napravio veliki bum. Najnoviji spot za kompoziciju 200 eura vidjet ćemo kasnije u toku emisije, a podsjetimo se sada njegovog hit singla Da poigramo. Pogledajmo. Gospodo! Dami i gospodo, iz bratske Crne Gore stiže nam gospodin Purašević.
Izvolite, sedite. Dobroveče, dobrodošli. Pa evo, da li se vas dvoje znate od ranije, da li ste se viđali na nekim događajima, festivalima? Gospodin Purašević izlaz žena nijako. Dobroveče svima vama. Dobroveče. Vama, gospođo Nikolić. Gospođice, mislim da je. Gospođice Nikolić, jedno veliko poštovanje i za vaš rad i za vaš izgled. Naravno, što se odmah neki primetili da sjajna Maja izgleda. Hvala vam na gostoprimstvu, ja se izvinjavam što kasnim malo, dobro, ali voz mi je došao na vrijeme, međutim ja sam zaspao. Kako se obično dešava u vozu, ja zaspem, nije me sačekao da moj pobratim iz Sopota gdje sam služio u armiju s njim prije 25 godina. Dobro, bitno da ste sad tu. Ja sam 15 km produžio, stao sam na stanici, ne znam nikoju, vratio sam se pješke ovamo. Mali je mene posao, mislim, mogao sam da uzmem i taksi, ali ga nije bilo. U redu, bitno da ste vi sada sa nama. Vi nam dolazite iz Crne Gore. Čuo sam najavu, nego vas prekidam, ali čuo sam najavu, znam prije što ćete da kažete. Ne slažem se sa jednom stvari i to sada moram da vam kažem. Rekli ste pop ikona Crne Gore. Pa vi se tako predstavljate na internetu. Pa mislim da ta odrednica ne stoji. Ako neko je zauzeo tu poziciju pop ikone i regiona i šire, to sam ja. Bez lažne skromnosti, u svo poštovanje svima. Dobro, vaše vreme tek dolazi svakako. Pa moje vreme tek došlo. Gledalci iz Srbije će vas upoznati. Ja sam i Maji, kada smo se dogovarali, rekao da imam nameru da... Ja sam i Majka, jeste to rekli? Maji sam rekao da imam nameru da dovedem nekog izvođača, pevača ili pevačicu Crne Gore, kako bi ponovo napravili mostove naših bratskih republika. Nemam ja... Koji nikad nisu bili slušeni. Ako ne umetnici, muzičari koji treba da se rađaju. Stvarno? Maju, kakvi su tvoji odnosi sa Crnom Gorom? Sjajni, ja obožavam Crnogorce. Zaista redovno nastupam kod njih. Dobro. I inače, moje tri tetke i jedno šestoro, braća i sestara i ne znam koliko bratanaca, već troje, četvoro žive dole. Prema tome, obožavam Crnu Goru i Titograd i Tivar. Moja sva familija iz Crne Gore. Ti odnosi nikad nisu bili narušeni. Gospodine Puraševiću, kako biste definisali vaš muzički pravac, pravac koji negujete? Da li je to pop, da li je to zabavna muzika, narodna, disco? Znate o čemu se radi. Moja muzika, ja sam rekao, to su moje drage čeda. Ja i tako, to što trenutno izađe iz mene, to je tako. Ne gledam ja pravac. Ako je to narodnjak, neka bude narodnjak, ako je to izašlo iz mene. Ako je rock, neka to bude rock. Ako je to pop, neka to bude pop. Ima li još šta? Nema. Znači, ono, tri pjesme sam napravio, ja sam rekao. Niste pomenuli Beli golube. Prva pjesma, veliki hit. Da poigramo, vidjeli ste sad dio. I treća pjesma koju ćete sada poslije da vidite, 200 eura. Mega hit. Dobro, vidjet ćete. Evo, vidjet ćete, nemojte da mi se smijete kao da lažem. Oprostite, oprostite, zaista. Maju, evo, gospodin Purašević, ne deli muziku na... Da nema soka. Mislim da nema potrebe definisati muzički pravac. Ja bi gospodina za predsednika Crne Gore. Pa zašto samo Crne Gore? Ja mislim da vi... Ja bi da napravimo regionalnu državu, pa kao što su ove futbalske lige, regionalne, pa nema predsjednik regionalne države neke. Ja ću prvo glasati za vas. Ja nemam ja tih ambicija, prvo da vam kažem. Dobro, samo da postavim pitanje. Majo, pitanje za tebe. Ne bi lako bilo živjeti podamnom. Ti si podamnom. Iako ovako gleda možda simpatičan i markantan, ali Boga mi, kad ja legnem na nekoga, pospremio bih ja ovu državu za 15 dana, bi svi slušali. Garanto ti dajem. Ali eto, čitao sam nedavno da prelaziš u narodnjake, da li je to tačno? Ne. Znači lažu novine. Lažu novine, pa znaju ljudi i čuli ste kako ja pevam. Ja nisam žena koja peva te narodnjake. Pevam ih na svadbama i na krštenjima na svoj način, ali ja ne mogu da negujem tu muziku na CD-u. Ja jesam snimila duet sa Luisom i duet sa Tozovcem, ali kad bude izašao CD, poslušajte, pa ćete čuti da je to vrlo... Ja bih pre nazvala da je to neki pop. Neki možda etno pop, ali nema apsolutno trilera, nema... Kad god čujem pop, ja moram. Uslovni refleks. Gospodine Puraševiću, vaš spot 200 eura ćemo vidjeti nešto kasnije, a Maju ćemo slušati uživo. Tu je bend koji je već nastupao u našoj emisiji. Oni su san svih beogradskih mačaka. Zovu se Mihajlo i Mačori. A čućemo koju kompoziciju? Parali me svi.
Pa možeš i ti. Da. Izvolite, podijum je vaš. Hvala lepo, idemo na reklamni blok pa se vraćamo u studio. Paradna publika, naši gosti, velike muzičke zvezde iz Srbije i Crne Gore, Maja Nikolić i gospodin Purašević. Pesma Eurovizije je naravno veoma bitan događaj u životima svih nas. Videli smo nedavno da će nas predstavljati mladi plavi pevač. Pa evo, Majo, da li si gledala izbor našeg predstavnika i kakav je tvoj sud o pesmi koja će nas predstavljati? Dopada mi se i pesma i Milan je to jako dobro izveo i ja sam navijala za njega iskreno. Pa, Bregović je neki način najbolji ambasador Srbije. Jeste i... Kao i mnogi drugi. Naravno. Puraševiću, da li vi imate... Pa, ne, ja ne pričam o Bregoviću. Zbog čega? Gdje god se okrenim i gdje upalim televiziju, pročitam novine, pominje se Bregović. Dobro, uz dužno poštovanje... Ima li iko čovjek da radi neko muziku bez Bregović? Dobro. Me nervira taj lik, pa to je nevjerovatno. A ja ga znam. Znači, ja ga znam. Dobro, ne znam da situacija raznih. Nekom ko nije... Pa nemamo što da govorimo, ja ga znam, da ga ne znam, ne bih ni pričao. Da. To je čovjek koji nije nikad platio piće u kafani. Dobro, svakako, ja moramo poštovati neke stvari. Ne, zaista je tako. Jer... Ja sam sjedio sa njim. Evo sada ozbiljno i iskreno pričam, sjedio sam sa njim u kafani, napravili smo ceh, bio, nisam ja bio sam sa njim. Napravili smo ceh, bilo nas je 5-6. Neke cure su bile, njegove prijateljice, ja nisam tada imao cura. I nas 2-3 prijatelja. I napravili smo ceh, možda je bilo 50-60 eura. Odjednom čovjek se diže i odlazi.
Nema sitno, je! A kakvi? Diže se, odlazi kao da telefonira. Dobro. Više ga gledao, nijesam. Privatne, mislim, ipak poštujemo ga kao velikog muzičkog stvaravca i čoveka. Ja ne mogu da vidim, ja ga ne poštujem u tom smislu, isto tako. Znam njegovu jedinu pjesmu, Glavo lud. Ne, nije on to napravio, nego Selma. E, to zaista dobra pjesma. Bijelo dugme, kada je to radio, a ovo gdje skače, oni Čolić gdje skaču kao jarci na ovom spotu, to zaista ne mogu da poštujem. Htio sam nešto drugo da vas... I tu muziku ne volim i ne cijenim. Dobro, htio sam drugo... Treba biti iskren, ja, možda neko cijeni, ja to poštujem, ali ja to ne volim i ne cijenim. To je vaš problem. O odsutnima i pokudima sve najviše... Nema ja to, to nije moj problem ušte, to je problem drugih ljudi. Gospodine Puraševiću, da li vi imate evrovizijske ambicije, da li ste... Ma nemam evrovizijske, šta sad će mi to? Da idem tamo da me vode ovam onamo, da me obukuju, da treniram po 15 sati dnevno, 5-6 mjeseci da bi se pojavio skakao 5 minuta na bini tamo negdje. Vaše muzike... Ma ne interesuje me to, ja imam svoju afirmaciju, idem ovim putem, uzlaznom putanjom gdje sam sada krenuo sam. Kada zasjednem na vrhu, svi će dođu da me traži, ti sa isti Bregoj će doći, ajde Puraši, ću ti napravim pjesmu Dež na vrhu. Ma neću, provješ. Majo, da li ti imaš eurovizijske ambicije? Pa, Pokušavala si nekoliko puta? Jeste, više puta sam išla na ta takmičenja, ali ne znam, eto, verovatno će u budućnosti ljudi imati sluha, obzirom da svi znaju kako ja pevam, pa ako me budu tražili, zašto da ne? Naravno da bih voljela da predstavljam našu zemlju i sigurna sam da bi ja to onako muški odradila. Da, muški. Moram da kažem jednu stvar, ne zato što ste vi tu. Ako neko treba zaista svojim glasovnim mogućnostima i fizičkim izgledom da ide na Euroviziju, to ste vi. Bravo, ako to želi. Bravo. Dosta mi je. Ja sam to već negdje rekao. I stvarno mi je dosta. Pritisli su, brate, jer isti ljudi 100 godina pjevaju. Isto kao političari, 100 godina vladaju. Isti ljudi i tamo i ovamo. Isti ljudi igraju fudbala. Isti ljudi se mačuju. Isti ljudi plivaju, sve isti ljudi, jesu gledali, isti ljudi, pojahali su nas, razumiješ? Dosta mi je, brate, više lažnih zvijezda. Zaista mi je dosta, treba harizma. Treba neko kad izađe na scenu da iznese nešto. Ako doneseš emociju, prenesi je na svoju, ja kažem, svoju mačad. Ja je prenosi na svoju mačad. Tu emociju, tu harizmu, tu strast koju ja imam. Imam li je? Imam li je? Imam je, možda je za njega nemam, ali je imam. Ma neću, lako mi za njega. Hoću da kažem jednu stvar. Dosta mi je, zaista mi je dosta više lažnih zvijezda. Georgijeva. Dobro, da ne... Četkovića. Ovih, onih. Petra Graša. Gdje se god okrenem, Grašo pjeva. Puštite me više sa Grašom, čovječe Božji. Što si me pojahao sa Grašom. Dosta publike voli Graša i... Ma ne interesuje me Graša, volim ja Grašak volim. Ali Graša ne volim. Dobro, to je individualno. Onda, ne znam, Oliver Dragović pjeva 1000 godina. Čini mi se od kad sam Oliki bio, a stariji sam od njega. On pjeva. Marši se, brate, više, puštite me. Pa ljudi osjećaju da sam iskren, da je to tako. Jeste, jeste. Je li tako, Majo? Dobro. Hajde, brate. O lekovima i apotekama govori jedna lepa Majina pesma koja nas je inspirisala za prilog. Hajde da pogledamo. Komšija, nisam znao da ova pevačica radi u apoteku. Pa šta će komšija, teško se živi od estradu, mora da se radi još nešto, da se dopunjava. Pa ne ti ona što radi u mesaru, ona druga kasirka tamo, ona mala što na pijaci ima tezgu. I Maj? Pa jes, majkom. Ova je još dobro prošla. Dobro prošla apotekar. Bezdi karfiol, kakve apotekarke. To, matore, apoteka. Više volim apoteku nego da hasam u meku. Dobar dan, dobar dan. Izvolite, šta vam treba?
Pa znače, trodone, metadone, andole, medole, stroma zepan, deazepan, brufeno, promen, demegal, degnegal, spostigal, legnegal, ferveks, kodreks, sinflureks, upsarin, mandarin, atropina, morfin, avin, feneramin, loseprazol, omeprazol, evital, tokoferol, cerpaso, nitrazepam, nitroksolin, brate, dioksolin, bioksolin, aspirin, bulimin, glioral, glikozin, suprotan, trepazol, brate, rupurut, hirtutalcin, mizostin, oprostin, diostin, izostin, o, za potenciju, brate, ko ima. Pentraxil, ciaxil, miaxil, citalex, citalex, prematuri, fluacin, glipresin, oveksil, puregon, folitropin, diopin, izotopin, samo što je bilo, brate. Dobro, ti suicid, ti statin, ti platin, oplatin, bicofin, dilopti, brate, korlatin, ako ima, dobar je, korlatin, encefalin, grafikon, optikon, penicilin, vanilin, radmilin, odjilin, zastavitin, papedridin, kunjačin, diopletin, brate. Serup, serup, brate. Hvala. Često koristite lekove, imate li neki vaš lični recept za zdravlje i ja zdrav život? Ja stvarno ne koristim lekove, čak se trudim i glava kad me boli da ne koristim lekove. Život u gradu, dragi gledalci, nosi mnogo stresa i mnogo napetosti, mnogo više nego život na selu. Predlažem zato da pogledamo šta se dešava na farmi. Dakle, ništa naročito. A na konto. Odlično, odlično. A sada malo o imidžu. Majo, videli smo te malo u onom spotu kad si imala 19 godina, kad si pevala kao luda. Jeste. To je bilo prije, prčkavica. To je skoro bilo prije godinu, dvije dana. Umijenja, umijenja. Moram da vam kažem da mi se zaista sviđate. Ne, i fizički. Nemam ja što da krijem. Ja sam čovjek koji u brk kaže. Mislim, nemate vi brkove da se razumiju. Ali, zaista ste zgodna žena. I neću da zahtijevam sada da možda pijemo piće, ali ne bih se bunio. Ne bih se bunio da ga popijem. Evo da ne budi kao sa Gregovićem. Sa Gregovićem ću, znam ja kako ću s njim. Gospodine Pureševiću, vaš imidž... Pa i meni, ovu majicu mi je napravio moj i cipele. Moram pokazati cipelu što je nema sigurno Crnogorac. Dobro, ne morate sad... Moram, jer je to fenomen cipele. Evo, pogledajte cipelu. Ovo mi uradio, i majicu mi je uradio moj prijatelj Peko. Jedan od tri najbolja dizajnera Evrope trenutno. Ovo je ljetna cipela, ja nemam bez ovu, pa sam je obuo što ću. A zašto ima ove dlake? Za lađenje. Zaista je tako, praktična cipela, a jedan interesantan dizajn, to moraju svi da kažu. Ova majica je napravljena od onih pločica malih ogledalaca od diskoteka, ona lopta što se okreće, on je to rasformirao, ožulio je, svoju ožulio, kao kokoškicu i izlijepio je na ovu crnu majicu. Da, da, super. Znači ima tu rada, što se nakita tiče, to je moja velika ljubav, moja velika strast, moja velika potreba, da sjednem. Možete samo da... A da ne smrdi, zaista ne smrdi, evo. Sad sam ih obuo, nije sam u nju došao iz ljetna. Pa nemate čarape, nema? Pa nemam čarape, nabuo su u nogu, jedva i ovako obuvam. Poznato je da mnoge zvezde, ali i obični ljudi, uglavnom žene, ugrađuju silikone u svoje grudi kako bi... Ugrađuju, u sise ugrađuju silikone. Tako se kaže, šta izvodimo kerefeke, ugrađuju grudi silikone, ugrađuju sise silikone. Pa dobro. I neka su. Da. Ljepše je vidjet, a i nije. Majo, da li je tvoja odluka da ugradiš silikone u tvoje grudi bila tvoja lična privatna odluka ili je više bila kao profesionalna odluka posla radi? A mogu ja da te pitam, koje boje si donji veš obuku i da li imaš nešto da staviš u taj donji veš? Zeleni. Je li tako? Da. Dobro. Prema tome, to su stvarno neka pitanja koja su vrlo indiskretna. Da. Nemam ništa protiv plastične hirurgije, ali i nisam ugradila silikone, što sam do sada jedno 200 puta demantovala, ali ako je ljudima i novinarima lepo da tako... Ja se izvinjam, ja sam negde pročitao da... Meni ne smeta, slobodno. Znači nisi, nemaš. Ako ti meni budeš rekao koju veličinu gaćica nosiš... XXL. Da li ću ti
Velike, sprijeda ili od pozadi? Gospodine Purašević, da li ste vi imali možda neku estetsku operaciju? Nemam potrebe za bilo kakvom estetskom hirurgijom. Ne kažem da ne bih nešto uradio da imam para. Ja sad trenutno imam paru, uvalio sam u spot ovaj za 200 eura koji je završen prije 2-3 dana, uvalio sam 60.000 mojih eura. Sponzor mi je neki dao, prijatelji su mi neki 40.000. Koliko košta spot? 70.000 eura. Jer ja sam htio da se ugradim, da i mene ostane nešto. Nisam ni ja ovca da me šišaju, da me god dodovate, da me na farmi šišaju. A što se tiče grudi, ako neko želi da stavi grudi, neka ih stavi. Pa znaš, šta ko ima, šta koga ko interesuje, ko što stavlja u sebe? Pa zaista je to tako. Ako neko želi da stavi, neka stavi. Ma jasno, ali... Pa ja ću ih staviti ako je bude milo. Pa neka dođe taj da me pita novinar. Ja se čudim i njoj kako je... Šta ima da pitaš? Izvinjavam se još jednom što sam to pokrenuo. Zalipi ga slobodno, ja ću mu skočiti na grudu. Ne šalim se sada. Hajde da promjenimo temu. Ako ti zasmeta, slobodno udari. Evo ja sam tu. Hajde pa neka... Hajde, neka skoči da te bije. Sljedeće, otvoramo... Eto, sada bi jasno zašto mi je prvi bivši muž bio crnobar. Ko je naša pevačica po vama vizualno najlepša? Pravo da vam kažem... Da kažem, Maja, sada ćete reći zato što je ona tu. Zato što je ona tu. Sada ćete reći. Zato što je ona tu. Nemam neki odnos sa njima. I njih tretiram kao i muške kolege. Jer spremni su da urade svašta. Spremni su da te ugaze da bi došli na tvoje mjesto. Na moje mjesto neće doći. To ne sumnjam. To nema toga. Ne sumnjam. Znači, s kom bih vodio ljubav, to bih mogao da odgovorim. A ovako, ovo koja je lijepa, ima i dosta lijepih. Ulaže se. Ulaže se u sebe, ali ne znam. Maja je zaista zgodna. Da li su prave, da li su silikoni, što ono, to je zaista nebitno. Boga mi, pravo da vam kažem, lijepo izgleda. Ne bih uteko. Naš najlepši saradnik je, naravno, Mamla Stamenković. On govori sada nešto više o gospodinu Puraševiću. Čujmo. Na estradnom nebu Crne Gore zasijala je nova zvezda. Purašević. Multitalentovani umetnik, slikar, pisac i muzičar skrenuo je pažnju javnosti hit singlom Da poigramo. Svojom energijom, harizmom i specifičnim nastupom osvojio je srca publike. Purašević za kratko vreme iz potpune anonimnosti izrastao u veliku zvezdu. Spotovi, koncerti, čak je i zaštitno lice uglednog osiguravajućeg društva. Neke ti zube po mene! Ne prilazi! Daću ti ja poredbu! Radu jedan! Bravo! Pokaži zube! Bravo! Ovom čovjeku ovdje je izgorela kuća, a nije bila osigurana. Pa sad mora da radi kao tigar. Ne dozvolite da se i vama desi isto! Šlimni me šako! Bravo! Pokaži zube! Bravo! Poprosite, tigrovi, je li ovdje iza žebre? Bravo! Crnogorski mediji povezivali su ga sa mnogim poznatim pevačicama i manekenkama. Purašević ne krije da voli mladi lepe devojke, a velika popularnost donela mu je i veliki broj obožavateljki. Nemojte da, prvo Natašu, pardon, Draganu, nemojte da maltretirate. Ona je u mom društvu, ja sam spreman da stanem u njenu odbranu. Ajde, ne želim da se išta pita ako ona ne želi da odgovara. Evo, ja ću vas da pitam onda... Nema ti me što da pitaš, čovječe Boži. Pa ti si se obratio njoj, nisi mene pitao za dozvolu. Pa evo ja sad pitam, smijem li njoj da se obratio. Pa nemoj da ti turim taj mikrofon u glavu. U glavu? Iako si mene našao da provociraš ovdje i našao si me ovdje u WC-u. Ma šta ti ima da tražiš za mnom u WC-u? Ma ima, izlazi na polje! Ma izlazi na polje, bre! Sam te milo! Purašević polako, ali sigurno osvaja sve eksiju Republike. Mnogi se pitaju koje je zapravo ime Puraševića, ali to na kraju krajeva i nije toliko bitno. Uostalom, kako lepo reče gospodin Milan Koprivica, to na kraju krajeva i nije toliko bitno. Što se tog imena prokletog tiče, ne prokleto ime jer bi bio ja proklet, ne daje Bože, i razumijete o čemu se radi.
nego kada se upoznajem sa ljudima na televiziji, kada dođem da gostujem, na radio stanicama, u novinama, ja se predstavim Purašević, ti se predstaviš Kesić, i mi se sjednemo i pričamo. Tako je. Nije me niko ni pitao praktično za ime, tek se kasnije sjetili kad sam postao poznat, da ja nemam, da me niko nije pitao kako se zovem. A kako se zovete? A zovem se Edi. Edi? A to nije nikakva tajna. Samo je trebao neko da me pita. Hvala. Eto, ti si se sjetio, ti si me pitao, ja sam ti rekao, dakle, da me neko drugi pitao, normalno, a ne sa znatiželjom, ja ne želim znatiželju, jer ako ćeš znatiželju, neće ti reći. A pitaj me sa znatiželjom, pa ti neću reći, već sam ti rekao, tako da, ovo pada u vodu, što se ono praktično kaže. Edi se zove, brate. Vidimo da ste bez dlake na jeziku, prilično oštri u medijskim nastupima. Bolje no da sam zlaka, man, bolje da su dlake na cipeli, ne od dlake na jeziku, jer bi onda jedino mogao da ladim usta. I da nemam zube, to bi bilo baš grdno. Ali zaista iskreno pitanje, da li mislite da ćete takvim stavom osvojiti srce publike? A što me to interesuje? Vjeruj mi da me zaista to ne interesuje. Dobro. A nemam ja taj odnos sa mojom publikom tipa da im se ja dopadnem ili da im se ne dopadnem. A kome se ne dopadam, aj polako. Ja kad dođem na koncert, kad vidim ako neko prote... Alo, aj polako, izađi. Kao što sam počera ovoga. Razumiješ? Šta ima ako me nervira? Izađi. Ljudi su oko mene koji me vole. I to je dovoljno. A znači, vole me dostina, pravo da ti kažem, i doste. Što je još najvažnije, doste to znači i žene. Imate puno obožavatelja. Imao sam 400-500 žena u životu. Nisam sa svakom vodio ljubav, jer da sam sa svakom vodio ljubav, ne bi me ovdje bilo. Ali Boga mi... Kakav je vaš bračni status? Da... Dobar. Što se ono kaže, baš dobar. Nećete to znati. Dobro, dobro. Zbog moguće neke druge avanture. Jer ako bi sad rekao da sam oženjen ili da nisam oženjen, sutra ako dođe neka obožavateljka da se potpišem na grudi ili da na rame, na lice. Ja sam se potpisao jednoj na lice. Ja rekao gdje na lice, da se potpišem, ženska glava, ona kaže nacrtaj mi srce, ja sam nacrtao srce flomasterom i ugradio se svoje slovo. Pa. I dan danas ga nosi da se ne umiva. Majo, ti si dva puta bila u braku, da li na pomolu i treći? Pa tako mediji pišu, ali ne znam, neću skoro sigurno, tek sam godinu i po dana slobodna. Ja sam u novinama pročitao da si ti u vezi sa Nemcem. Jednim. Dobro, tako piše u novinama, to jeste, ali... Da li uopšte želiš o tome da pričaš u medijima ili je to neka intima koja ne treba? Bili smo na farmi, tri meseca nisi mogao da sakriješ svoju intimu, jer su sve vreme smo bili pod budnim okom kamere i zbog toga su mediji toliko bili zainteresovani za moj privatni život, ali to je apsolutno nebitno. Poštujem tvoju želju, naravno. Osnovno ono što treba gledalci da zanima, to je tvoja karijera, tvoja muzika, tvoje neke ideje, a ne ko s kim, ko koga. Pa ti... Zašto ne pitaš to, nego pitaš ovo ono? Pa samo se tjeli da li... Pa ti čačkaš, pa ako vidiš da nećeš dobiješ odgovor, onda okreneš na ono drugo. Razumiješ? Nisi ni ti, pametan si ti. Evo. Razumiješ? Ti kroz šalupa povučeš pitanje, provociraš je, a onda ako vidiš da ona neće da prepriča o tome, onda se okreneš kao po ovome onome. Naravno, to je... Mislim, ti trpi, ako želiš da trpiš, trpi ti. Naravno. Što se mene tiče, ti trpi. Ali ja... Mene nervira, a ne, ja znam da te nervira, pomalo. Da, da. Je li sam li u pravu? 100%. Majo, da vas pitam... Znam da te nervira, pa reci mu slobodno mu reci. Koje su prednosti, a koje su mane bračne zajednice? Što bježiš? Od sukova, što bježiš? Pa ne znam zašto pričamo o braku. Pa zato što je to aktuelna tema. Pa ne znam šta bih ti rekla, da ja znam, ja bih volila mene neko da nauči ili da mi pokloni knjigu o braku, da bih sljedeći put apsolvirala, da treći put ne pogrešim. Gospodine Puraševiću, kakve osobine treba da ima jedna devojka, ženska osoba, da bi se vama dopala? Moram da kažem da u ovim osobinama koje gospođa Nikolić podcrtava, ja se pronalazim. Hrabar sam, mislim da sam i duhovit. Gdje ja kažem šalu, tu jedino čovjek nekakvi čutuk može da se ne nasmije. To je tačno. Znači, čovjek koji je potpuno prazan. Dobro, jedino možda vizualno, ne znam da li baš odgovarate. Što se mene lično tiče... Ne, mislio sam... Da, dobro. To se moje, mene lično tiče, ja sam za. Dobro, da, ne sumnjam. Hoću da kažem, znači... Imam sve te osobe, no nebitno, ja ne bih sada da skrećem pažnju na sebe u smislu da ja želim da... Razumijete? Ne, naravno. Ja volim plave žene. Volim zaista plave žene s punim usnama.
prčastog nosa, madalačkog lica, tačno, sve u isto stavio. Vrijeme madalačko i seksi, bravo, bravo. S ogromnim grudima. A dobro, sada. Zaista volim, sa ramenima. Mislim, ne može čovjek da živi bez ramena, što se ono kaže, da ima ruke, to je nemoguće. Nego, hoću da kažem, lijepa, nježna ramena. Jeste, stvarno. Volim pleća. Znači, kada se okrene od mene, a naga je da vidim da ima lijepa pleća. Dobro, malo su predaleko otišli. Ne, ne, lopatice mi igraju veoma važnu ulogu. Jer to je kontrateg grudi. Ako ima velike grudi, onda mora da ima malo veće lopatice da ne vaga, da tačno vaga, da ne pane naprijed. Ja. Ili nazad, ako ima veće lopatice od grudi, onda može pade nazad. Razumijete što se radi? Volim dobro dupe. Zaista volim dobro dupe da ima ženska. Tu nema što. Da kad je udariš, da klapara po 5-6 minuta prije no što stane. Ovo je već suviše. Ne, pa budimo otvoreni. Ako priča, ne možemo da pričamo u uvijenim formama. Znamo muškarci šta vole, ne da se ne foliramo, znamo šta žene vole. Žele krsnoga momka. Žele harizmatičnu ličnost, a ja to sam ja. Žele čovjeka koji je spreman da udari, a i da pomazi. Bravo. Znači, vidite, snežnog srca. Bravo. Kao i obično, u svakoj emisiji imamo kratka blic pitanja. Marija Prase. Vreme sad. Harry Potter je brat Harry Mata Harija ili mali čarobnjak? Podala. Pisac knjiga Hobbit i gospodar prstenova zove se... Tolkien. Bravo. Žena Rokija... Onda Tolkien je to napisao, ona grupa njemačka. Žena Rokija Balboa u filmu Rocky zove se... Žana Balboa. Bravo. Naslikao Mona Lizu. Leonardo. Bravo. Leonardo DiCaprio. Glavni grad Kube. Havana. Savana. Bravo. Pesmu Barcelona pevali su svojevremeno Freddie Mercury i... Bravo. Jeste gej, nije gej. Freddie Mercury. Mrtav je, to znam. Čuo sam od sestrića. Steven iz Dinastije. Barack Obama. Ja ne znam. Ko je to? Ko je to? Elton John. Pa gej. Sergej Četković. Ja ne znam. Ko je to? Marvin Gaye. Kako se uzme? Kamen, papir, makaze. Nemoj, molim te da razmišljam. Pa ne, mislio sam u ovom trenutku nemoj da razmišljam. Pa ne, mislio sam samo mi nemoj da davat pitanja da razmišljam. Pa ne, mislio sam vidiš što se radi. Dobro, odustajem od kamen, papir, makaze i idemo na tužbalicu srpske šljive zbog razvoda Srbije i Crne Gore. Još ne sviće rujna zora, još je naša Crna Gora, još je himna, ej Sloveni, teško meni, teško meni, al kad Crna Gora ode, nema više slane vode, nema budva, Hercegnovi, Sveti Stefan, pusti snovi, Bari Ulcinj, pusti snovi, gde ćemo sad letovati, mora Srbin da se pati, jalu Dunav ilu Savu, da zagnjuri srpsku glavu, u Moravu, u Moravu. Hvala lepo. Mogu li dve zemlje, poput dvaju supružnika, nakon razvoda, da ostanu u dobrim odnosima? Ja mislim da mogu, jer ako nama političari kroje odnose, onda bolje da se svi ubijemo. Bolje da se ubijemo. Mogu radi djece.
Da. Radi djece, radi te dječine. Da. Hvala lepo, idemo na reklame pa se vraćamo u studio. Fajrant Republika, Maja Nikolić i gospodin Edi Purašević. Idemo samo na trenutak, brzo, opet se neko smeje, izvinjavam se. Ma vidimo više me to ne nervira. Šta se dešava? Prije me nerviralo, ali na farmi. Zahvaljujemo se kolegama iz Kenije. Poznato je da ko ne voli pare, ne voli ni ljude, pa da li biste vi kao muzički profesionalci preporučili mladim generacijama kojima ste vi muzički uzori da počnu da se bave ovim poslom vašim? Kako bi me moji sinovi ili nekada ćerka pitali, nikad im ne bi preporučila da se bave ovim poslom. Da li vi možete lagodno da živite od vaše karijere? Budimo pragmatični. Što manje ljudi se bavi ovim poslom, manja konkurencija. Da, to se dobro rekao. A ne boji se od konkurencije, se odmah razumijemo. Jer neka piplica mala ili neki piplić mali od 10-15 godina koji krene da pjeva, dok on dođe do 20-40 godina, ja ću davno biti pod onu ploču. Tako da mi on neće smetati, ali što manje ljudi u ovom poslu, manje sukoba, manje pizme, manje fukarluka, a više ljubavi. Bravo. Ja sa svojim, eto, evo, tako je. Da, naravno. Vaš novi single 200 eura govori o vašim naporima. O velikim mukama, da se odmah razumijem. Da povratite taj novac od oca vaše bivše devojke, ako sam dobro razumeo. Znači, Dragana izlazila je sa mnom 6 mjeseci. Bila je to ljubav, vodili smo ljubav po 4 puta dnevno. Dobro, mislim da to ne zanima. Mislim, nema veze, nego ti kažem koja je to strast bila, hoću to ti kažem. Da, da. Ne za to da se pohvalim ako sam 4 puta vodio ljubav s njom dnevno. Dosadio bi, ne znam kome. A Dragani nije sam, znači dobar sam bio. Poslije 6 mjeseci, ona mi traži za njenog Miša, to je njen otac, traži da ja sam znao i Miša, on je mogao tražiti pare, ali ne počeo preko Dragane, znao sam slab na Draganu, traži mi 200 eura. Ja sam je dao, poslije 2 dana, ni Dragane, ni Miša, ni para. Da. Ja zovem Draganu, Dragana, šta je? Šta smo se posvađali? Ne javljaš se? Ona kaže, ti smo završili. Da. Dobro, ja sam samo da skratim priču. Da, da. Da skratim priču. Nakon 10 dana, ja se sjetim, ja sam dao 200 eura, su me zajebali. Razumiješ? Ja zovem Miša, Miša mi spušti slušalicu, zovem Dragana, Dragana neće se javlja. E, rekao, vratit ću vam na drugi način. Ja sam smislio pjesmu, pustio sam je u etar i sada se oni kaju, vjerojatno se kaju. Mislim, ja neću nikad vidjeti 200 eura. A 200 eura su po veš mašini, ja sam to negdje rekao. Hajde da pogledamo o čemu je reč. A to u stvari čitava veš mašina, 400 eura, mene su ukrali po veš mašine bez ove druge polovine ne može da radi. Znači 400 metara sam u minus. 400 eura sam u minus. Ako bi uračunali kamate, to je sigurno 500-600 eura. To je za mene opet velika para. 600 eura je velika para. Shvatili smo. Hajde da pogledamo novi single Puraševića 200 eura. 3.70. Sam tebe, Dragana, da me varaš nisam znao. Da sam znao da si takva, ne bih ti ocu pare dao. Da sam znao da si takva, ne bih Mišu banke dao. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam ocu dao tvome. Jer ću dovest neke rođake, sve po stanu da vi slome. Pa će da ti bude žao,
kada sam mu ih pozajmio, rekao je odmah vraćam. Odat prođe dva, tri mjeseca, da je ovo loš sada shvaćam. Otad prođe dva, tri mjeseca, zato ti se ja obraćam. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome dati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam otcu dao tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stranu da ih tvoje. Pa će da ti bude žao. Poklona najkvalitetniji internet EUNET ADSL. 3 mjeseca na korišćenje, gratis i 4 sata besplatnog telefoniranja sa inostranstvom korišćenja EUNET phone servisa koje možete da iskoristite sa bilo kog fiksnog ili mobilnog aparata bez upotrebe računara sa 10 puta. Bravo, Vlada! Prvo dami. Hvala. Jer isto i tamo i ovamo. Jesi. Da vidim što sam dobio odmah. Nemam ja čekat jer sam lud za poklonima. Dragi gledalci, ovo je bila Fajrant Republika. Majo, hvala puno. Hvala i tebi. Gospodine Puroševiću. Jel ovo za knjige? Hvala lepo. Što ste hvala što ste me pozvali. Majo, zaista hvala. Sada ću uskoristiti tu divizijenu kliku ipak da vas podijem. Ako nije nekada. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvoje tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam dao otcu tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stranu da ih zvome.